Andy ide na koledž. Možeš li da poveruješ? Šta ćeš sa svim ovim starim igračkama? Okej, smirite se ljudi. Možda je ovo novi početak. Gde nas ona to vodi? Trebalo je da pretpostavim. Sve će biti u redu, Jesse. O, mrzim ovu neizvesnost. Nove igračke! Dobrodošli na sunčanu stranu, narode. Mogu li? Kene, imamo goste. I, ko je spreman za Kenov obilazak snova? Pokažimo našim novim prijateljima gde će odsesti. U redu, ljudi, pođite ovu. Zdravo, ja sam Ken. Barbie, Lepi su ti grejači. kakvo maramče. Hoću i ja da se igram. Reksem? Baš im se sviđaju nove igračke, zar ne? Hej, šta mislite o novim rekrutima, su dobri? Gospodine Kušac. Da očekujete od ženske igračke. Nisam ženska igračka, nisam! Brišemo odavde. Okej, krećemo. Moramo da te vratimo kući pre nego što Andy ode. A najvažnije je da ostanemo zajedno. Oni neće uspjeti! Idemo! Srećno, ljudi. Treba će vam. Stiže! Nećete mi verovati kroz šta sam noćas prošao.